U današnjem videu pripremamo pancerote na italijanski način. U posudu za mešanje sipamo 200 ml toplog mleka i 200 ml tople vode. Dodajemo zatim 1 kašiku šećera i 7 g suvog kvasca. Sve to promešamo i dodajemo 50 ml maslinovog ulja. I opet sve zajedno mešamo. Razmerili smo 650 g mekog brašna, utrošit ćemo otprilike nekih 600 g. Prvo ćemo pola dodati. A zatim i promešati. I stavit ćemo 1 kašiku soli. Pošto smo promešali, dodat ćemo još malo brašna. Sada ćemo ovu masu dobro izraditi da nema grudvica. Lagano dodajemo još malo brašna. Nastavljamo da mešamo, a zatim i da mesimo. Pošto skoro umesimo testo, vadimo ga na radnu površinu. Testo i radnu površinu podmažemo ili isprskamo sa malo maslinovog ulja. Ja sam za ovu priliku uzela baš neko italijansko sa bosiljkom, jer želim da mi sve miriše na Italiju. A možete i sa nekim našim. I nastavljamo da mesimo testo. Kad je testo skoro umešano i veoma je mekano, od ulja nije tako jako lepljivo, dodajemo još malo brašna na radnu površinu i nastavljamo mešanje. Sve ukupno vreme mešanja je 10 minuta. Mora se malo duže mesiti kako bi testo postalo elastično. Ovo je količina brašna koja je preostala od 650 g. Može ovako. Pošto smo umesili testo, ovako ga oblikujemo i delimo ga na onoliko delova koliko panceroti želimo da dobijemo. E sad, hoćete veće ili manje, to sve zavisi od vas. Pravo da vam kažem, ne znam ni ja kakve ću. Sad ću mi to otprilike. Neka budu domaćinske. Pravit ćemo od ovih ovako malo veće. Ovdje mi se čini da je malo veći komad testa. Pa ćemo to podeliti na 4 dela. Pospemo površinu brašnom. Svaki ovaj deo testa oblikovat ćemo u lopticu. Ili ako vam je lakše ovako. Da zatvorimo i izvrtimo na stolu. Testo možete da ostavite onako i u kugli da odstoji, ali onda treba da stoji 3 sata. Ukoliko uradite ovako, testo odmara sat vremena. Znači na kraju ih ovako pospemo brašnom i ostavljamo pokriveno krpom ili najlonom da odstoje sat vremena.
Za nadiv ćemo koristiti mozzarelu koju ćemo iseći u kockice. Također ćemo koristiti paradajz pelat koji ćemo samleti. Italijani traže najfiniju šunku kada prave panceroti. Za ovu priliku sam ja pripremila šunkaricu od Carrea i ovdje imamo pecorino tvrdi sir italijanski, a umjesto njega može da se koristi bilo koji tvrdi sir i naravno na kraju italijanska mešavina začina ili sveži bosiljak. U ovu mešavinu dodali smo malo soli i začina. Posle sat vremena testo nam izgleda ovako. Uzimamo malo brašna i uzimamo prvo testo. Rukom ga širimo, ali tako da nam ova sredina ostane malo deblja, a ove ivice istanjimo. Testo je tako fino i mekano da možete sa njim da radite šta god hoćete. Na ovaj način to radi Italijani, mi to radimo nešto drugačije. Mi onako razvučemo veliko testo i sečemo kocke. Slobodno u komentarima napišite mi kako vi pravite pancerote. Pošto smo razvukli testo, stavljamo nadev. Ovu sad ivicu premažemo sa malo vode. I preklapamo. Rub na rub i pritiskamo. I ova pancerota nam je gotova, ostavljamo je sa strane. Postupak ponavljamo sa svim testom. Čim završimo sa pravljanjem panceroti, odmah sipamo ulje u tiganj i zagrevamo prvo na najjačoj vatri, a zatim smanjimo na nešto slabiju. Da li nam se ulje ugrelo, proveravamo tako što pospemo malo brašna i ona ako ovako potone znači da još nije spremno. Ponovo proveravamo da li nam se ulje zagrelo. Kad vidite da ovako peni, znači da jeste. Smanjimo vatru i stavljamo onu pancerotu koju smo prvu napravili. Okrećemo posle minut. Ovo testo je dosta tanko i ne treba mu dugo da se ispeče, tako da sa svake strane po minut, pa ako volite malo rešije, ostavite malo duže. Vadimo je na ubrus da se ocedi i stavljamo drugu pancerotu koju smo zamotali. Ukoliko ste ljubitelj ovih prženih testa, preporučujemo vam naše uštipke. Prijatno!